Ova pijaca postojala je pre Drugog svjetskog rata, a neki njeni delovi izgrađeni su još 30. godina prošlog veka. Početkom 50. godina roba se prodavala na drvenim tezgama, a voće i povrće seljaci su na tezgu dopremali zaprežnim kolima, koji su vukli volovi. Pijaca nije planski uređena, kao u ostalom ni čitavo naselje koje okružuje, pa su objekti na njoj podizani kako se tržnica širila. Na ovoj pijaci krajem 2014. godine počela je organizovana prodaja iz vozila u cilju rešavanja dugogodišnjeg problema nelegalne prodaje. Tokom 2016. godine u posebno izdvojenom delu za prodaju mlečnih i suhomesnatih proizvoda postavljeno je 16 raskladnih vitrina i oprema za zaštitu zakupaca i kupaca od nepovoljnih vremenskih prilika, a sredinom 2017. godine svih 158 tezgi su zamenjene raskladnim. Dobro jutro, poštovani gledaoci. Vi pratite još jednu epizodu emisije Ceger. Ja sam danas došla da posetim pijacu na Dušanovcu. To je jedina pijaca koja se nalazi pored autoputa, tako da je možete uvek posetiti. Uživajte! Dobar dan, naravno, na Dušanovačkoj pijaci smo, duga tradicija, očuvamo tradiciju, to je najvažnije. Kako ste, kako je danas? Danas je lepo vreme, mi smo došli ovde na pijacu kod vas. Šta sve imamo u asortimanu danas? Dobar dan, lepo je vreme, malo je oživela pijaca danas, za razliku od prethodnih dana kad je pijaca polupusta. Dođu uglavnom ljudi sa strane, jer malo robe se proda preko nedelje. I sad aktualni su ovi zimski proizvodi, zimska ishrana, što je do pre 20 godina uglavnom i bilo na pijačnim tezgama. Posle kad su se pojavili plastenici, onda je pojavio se zeleniš i u februaru, i u januaru, i u svim mesecima. Sve imamo sad u izobilju. Sve imamo u izobilju, nešto domaće. Imamo krompir, imamo bundevu. Kako se bundeva prodaje i zašto nam je ona korisna u ovim hladnim mesecima? Pa bundeva se odlično prodaje i svake godine sve više. Drago nam je da se ipak vratimo njoj, jer to je jedini proizvod koji se ne prska. Pa jest. Ima dosta proizvoda koji ne moraju da se prska i za koje je potrebno samo voda. Da se dobro, da nije suša, jer u sušnom periodu totalno. Za kupus, na primer. Da, da, i za kupus treba samo voda, za blitvu, tako. A bundeva je proizvod koji se ne prska. I sada kad... Uglavnom je hrana na našim pijacama zdrava, da se mi razumemo. Bolje nego u supermarketu, to i jeste poruka naše emisije, da kupujemo domaće. I na našim pijacama i na našim njivama, to je sigurno. Koje vrste imamo ovde na tezgi pasulja? Pa imamo šareni i tetovac. I tetovac, sad ide vreme posta, počinje znači ovaj post uskršnji i tetovac je tu uvek na trpezi. Tetovac uvijek na trpezi, mada i šareni pasulj je daleko ukusniji od ako se kuva čobras pasulj. To je moj favorit, moram reći, zato što je onako slatkast. Da, da, slatkast i čorba, može bez mesa, bez ičega da se napravi kao čorbast i on je uvijek ukusan i lep. I bude idealan. I bude idealan. Ništa bez domaće hrane, bez pasulja i sarme i slično. Kupujmo domać, to je uvek bila poruka emisije. Ovo je krompir koji, moram da pokažem gledalcima, to je najbolji, ja sam čula da je on najbolji. Da, to je zamenilo nekadašnju deziru, jer dezira je nekada bila najbolji krompir roze, ali sad ga je potisnuo Rudolf jer daje veće prinose. Pojavili se još neke sorte crvenog krompira pre par godina, ali nisu bile tako ukusne. Da, da, a postoji bela rosa, ona je isto slično kukusa, ali ona je malo žuta unutra, ovi mušterije insistiraju kao to onaj što je lep beo unutra, kao što se vidi. Što je bitno da bude beli? Pa jednostavno valjda iz navike, što su te stare sorte, pošto su duži, više godina su eksploatisano isto seme i to treba da se, da neki krompiri, što više duže se sadi isto seme. Onda ono na kraju, ako je peta, šesta reprodukcija, ono postaje belo. A dok recimo krompir koji se zasadi, to je elita se zove, bilo da je domaći ili uvozni, on se proizvodi na dva načina. Kad krompir iscveta i
ima one, pa posle one sitne bobice poput grožđa. E, u tim bobicama postoji seme, znači ko seme za luk. To uzimamo za sledeću sezonu? Ne, to se uzima da bi se zasadila ta elita. A onda od elite nastaje onaj krompir semenski sitni elita i posle im ide original, pa prva reprodukcija, druga. Kod nas ljudi uglavnom seju original i prvu reprodukciju, zato što je najveće prinose daje. Već što je veća reprodukcija, peta, šesta, loši su. Kada nam stižu mladi krompirići? Pa tek negde prođe Uskrs se pojavi iz plastenika. A evo pogledaj ovo. Ove znači rubice. Da nije prskan? Ne, ne, ovo ovako. Mm-hmm. E, to je znak da je novije seme. Mm-hmm. A kad je krompir glatak, onda je to izrađeno seme. Tako se kaže, izrađeno seme znači peta, šesta reprodukcija. Znači mora da ima ova okca, jer iz njih nikne posle kad se zasadi, iz njih nikne klica i odatle nastane. Obično gledaoci koji ne znaju, oni obično uzimaju onako glatak krompir, ne sviđa im se znači preporučujemo znači ovaj. Odavde naraste novi krompir, klica iz klija. Šta još imamo? Imamo brašno, ovo je projino, pretpostavljam? Da, da, projino brašno. Imamo kupus, ovo je stari, ali moram reći gledaocima da imamo i mladi kupus. Imamo i mladi, dve vrste kupusa ima mladoga. Ovo je ovaj koji je u jesen zasađen i sad se pojavljuje kao mladi. A ima i totalno mladi koji onaj kratku vegetaciju ima i pojavio se već i on uvozni iz Makedonije, ali je malo skuplji, on je recimo oko 200 dinara. Tamo je toplije u Makedoniji, pa da, zbog da. Toga, kad stiže naš? Naš kupus stiže za jedno mjesec i po dana. Odlično. Puno C vitamina. Naravno, u kupusu bilo u kom obliku ima vitamina C. I u kiselom, i u slatkom, i da, kako god da se kuva. Ovaj stari nam je jeftiniji, je li tako? Jeste. Pretpostavljam. Da. To je već gotovo, kraj. Da, kraj. Da, da, da je lošija zima, bilo da je bilo snega, ne bi ga bilo ni toliko. Da, da. Imamo rotkvice, imamo mladi luk, sada mu je vreme mladom luku. Da, pa sve je to iz plastenika za sad. Jer do pre par godina, dok nije bilo plastenika, rotkvice, mladi luk, to se sve pojavljivalo tek u aprilu, eventualno u martu, ako je blaga zima, kao ova. Da li se ljudi vraćaju na pijacu? Da li danas vidimo puna pijaca, stvarno ljudi nekako trebamo da očuvamo tu tradiciju? Da, ali uglavnom se vraćaju i to stari ljudi, a i mladi vole neki da navrate na pijacu. Kao ja, na primer. Da, kao. Zato što ljudi vole da izaberu to svojom rukom. I naša pijaca, ja ne znam zašto ljudi izbjegavaju, ali naša pijaca je tipična balkanska pijaca. Lepa, puna domaća, ljudi koji se smeju, zdravi, da, zadovoljni, stvarno jeste, prelepi proizvodi. Jeste, i ljudi dođu i izaberu svojom rukom za razliku od marketa, ono im tamo sve lepo složeno, ovdje može da izaberu kako hoće, zadovoljni i mi, zadovoljni i oni. Ovdje mogu da izaberu i kad je sezona grožđa i voće. Možemo da naučimo svašta korisno, možemo da naučimo neki lep recept. Da, može, sve u novoj pijaci može. I da. Ovdje se vraćaju godinama isti ljudi, tako da se prodavci i kupci poznaju. Kao ja što znam sve, što ja kažem, vi ste moje stalne mušterije. Da. Ja sam danas ponela ceger, evo, gradske pijace su mi obezbedile ceger. Da li se ljudi vraćaju sa cegerom ili ipak traže kes? Pa većina ih se vraća i to je to, u marketima mogu da se kupe trenutno ceger i oni to sve svoje naplaćuju, da se mi razumemo. I sada za kraj da pozovemo sve gledaoce da dođu na pijacu i da kupuju domaći. Na pijacu Dušanovac. Obavezno na Dušanovačku. Dušanovac, naša pijaca nije velika, ali je pregledna. Staneš na jedno mesto i ugledaš sve. Gde možeš da kupiš nešto što je
Bogata je proizvodima, ali je bogata i divnim ljudima koji stvarno imaju uvek osmeh na licu. Da, ali i što, što smo mi sa cenama povoljni nego druge pijace. Da, moram reći da ste stvarno izuzetno povoljni. Imamo peršun. Peršun je idealan ako želite danas da pripremite supicu. Kupite peršun, šargarepicu, baškanat i bude idealna supica. Onako lepo miriše, a opet sva čula su zadovoljena. I sada celer koji je stvarno lep, ja ne znam, ovo nam je mnogo za jednu supicu. Ali može da se iseče pa da se razvije u frižderu zamrzivač. Inače, celer isto. Možemo i da ga osušimo prirodno, onako, u kućnim uslovima? Može, a može i svež da se jede. U zadnje vreme su počeli sve više celer da koriste i kao salatu i u svežem stanju. U svežem stanju dijabetičari, a ovako za salatu, ukusna salata sa belim lukom i tako. Zašto je koristan za dijabetičare? Snižava nivo šećera u krvi? Kažu da snižava nivo šećera u krvi. Zašto nam je još koristan? Verovatno za grip, za prehlade, sad vladaju virusi. Pa sva biljna hrana je za prehlade i voće i povrće u svežem stanju je najbolje za i beli luk i crni luk za prehlade. I to imamo kod vas da nađemo i beli i crni luk. Kako Beograđani kupuju beli luk? Uglavnom na glavicu. Uglavnom na glavicu. Niko na kilogram? Pa retko. Jer uglavnom im stoji u toplome i onda na pijaci to im preko cele godine. A da li možemo u frižider da stavimo beli luk? Ne. On će u frižderu da se oznoji i da počne da klija. Znači, samo na suvome. Samo na suvom isključivo i bolje da dođemo svake nedelje kod vas za glavicu dve. I češće. I češće ćemo da dolazimo. Nemojte čekati jednu nedelju. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Velika nam je čast bila. Srećan rad. Hvala. Naravno, Dušanovačka pijaca je jedna od najboljih pijaca. Šta nam sve nudite u ovim hladnim mesecima? Pa sve proizvode, kisele, slatke, ljute, slane. Šta imamo od kiselih proizvoda? Imam kiseli kupus i paprike turšije kisele. Kiseli kupus imamo za ribanac, imamo ovako za... Glavice, da, glavicu, da, ribanac. I imamo cveklu koja je onako najlepša, to je kuvana cvekla. Da, nema tu, samo je skuvana i malo je začinjena. Blaga. I to je to. Da. Kupimo za salatu, jeste. Imamo tu paprike, jeste. Paprike sa kupusom. Paprike sa kupusom, crvene paprike, babure, paprike, turšija, krastavci, ljute. Ljute, koje da. Ljute papričice imamo? Babure i ove sitne, onako. Imamo i paradajz. Paradajz mleveni, da. Ima. Kako se on sprema? Njega možemo i da pijemo. Može, može, to kao salata. Bude Može. Idealno, jeste, perfektno. Jeste. I od slatkog asortimana imamo džem, ja sam zapamtila bez šećera. Imam bez šećera šljivu, imam kajsiju, imam dunju, imam jagodu. Jagodu, džem od jagode. Da, da, evo džem od jagode. Vidite. Džem od jagode, perfektan. To nije od onih šumskih, to od ne, ovih ne, naših domaćih. Ne, od naših jagoda, da, domaćih. Ima majvar, pinđur, ljutenicu i tako. Kako pinđur koristimo? To nam je skoro gotovo jelo, samo malo podgrejemo da, i to da, je to. Da, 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 samo se malo, ne mora da se podgreva. To može, može i ovako. Kao da, da. Imamo i ren. Da, imam domaći ren, to je samo iz renda, ni malo je posoljen, ni voda, ništa više. Mora da ne bi promenio boju. Da, da, mora malo, inače neće suvo, onda bi crne onako, ne bi bilo. Imamo bundevu, zašto jeste. Nam je bundeva korisna i ona kakva je? Ona je najzdravija, to je naša banana. Naša prirodna banana, da. Neprskana. Nikad se ona ne, da, ona se nikad ne prska. Jedino voće, maltene koje se ne, povrće, šta je, ne prska se. Da, nju možemo da pečemo, možemo za pitu. Da, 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 da. Evo, dolaze, donose, da, da. To su stalne mušterije. Da, razne sirupe. Iz Vrčina, najveće domaćice, najkvalitetnija roba i najjeftinija roba. Šta kupujete kod nje? Kod nje, šta sam kupila? Kupuje cveklu, kupus. Evo, to sam ti donala što sam imala. I naravno nosite ceger uvek? Ne, ja nosim damsku korpu. Damska korpa. Ne plastičnu kesu? Ne. Damska korpa od pre 30 godina.
Svaka vam čast. Prijatno. Imam i razne sirupe od višnje. Ona je kupovala sirup pa je donela. Da, donela flaše. Imam kupinu, imam svoju kupinu, imam višnju. Imate li zovu? Imam i zovu. Imam sirup. Zova je nešto što je najlepše. Evo, pogledajte, to je sirup. A, to je ovaj. Ne, to nije. Evo, to je sirup od zova, evo, piše tu zova. Ja verovatno ulje krenula da... Nije to ulje, ali evo sirup zova. Odličan je sirup od zova i to je nešto što sad kad krenu onako topli dani, to je idealno da se lepo osveži. Jeste, pravim ga s limunom. Ne stavljam tu nikakvu, limun tu samo, malo i limun. Nema tu druge kemije. Taman za dečicu, ne trebamo da kupujemo po supermarketima, trebamo da kupimo domać. Višnju imam svoju i nju, samo cedim višnju, ne stavljam vodu, ozbiljno, samo i mnogo je fin sok od višnje. To je na razblaživanje, ali tako? Da, i koliko dobijemo od tog litra soka? Pa 5-6 litra može da se dobije, 5-6 litra od svakog. A da vas možemo naći na Dušanovačku pijacu? Pa ja sam dolazila ove zime svaki dan. Svaka vam čast. Imala sam robe i rasprodala sam to, još malo je ostalo. Još malo je ostalo. Vi prodajete samo zimnicu, turšije i soka? Ne, imam voće leti. Vrđin je poznat po proizvodnji voće. Imam višnju, imam šljivu, imam kajsiju i trešnju. Za prodaju. Za kraj, zašto ljudi da dolaze na pijacu, a ne da kupuju uvoznu rakiju? Zato što je sve to domaće i sveže je. Vi što uberete uveče, donesete ujutru. Da. Sve što se ubere uveče, ujutru se donese. Koji ste redni broj tezga? Ova, ja, 33. 33, da dođu svi ovde na Dušanovcu kod vas i da kupuju domaće. Ja sam Ljiljana Đokić. Ljiljana Đokić sa Dušanovca, naravno. Sve imate, sve je domaće. Da li se ljudi vraćaju sa cegerom na pijacu? Vraćaju se. Malte ne jedni isti dolaze stalno. Stalno sa cegerom? Za kupu, za sve ostale turšije, evo, za ljute papričice. Ljute papričice su najbolje kod vas. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Srećan dan. Organska hrana je proizvedena po principima organske poljoprivrede. Pri proizvodnji organske hrane nisu korišteni nikakvi konvencionalni veštački preparati poput pesticida i nekih veštačkih đubriva. Takođe, nisu korišteni genetski modifikovani organizmi. Ova hrana nije zračena, nije tretirana veštačkim rastvaračima niti aditivima. Ovakvom vrstom proizvodnje postižemo to da hrana sadrži veći broj nutrijenata i oligoelemenata. Također, ova hrana je regulisana zakonom, odnosno proizvodnja ove hrane, tako da samo oni proizvodi na kojima piše da su organski, to u stvari jesu. Što se tiče hrane životinjskog porekla, koja je organska, ona je organska samo isključivo ako su životinje kod kojih je nastala ta organska hrana, hranjena na njihov prirodan način. Odnosno, organska su samo ona jaja, ukoliko kokoške su hranjene na otvorenom, slobodne, znači kljucale su neku travu, a ne ona koka koja je, recimo, jela organski kukuruz. Koji su pozitivni efekti organske hrane? Kada konzumiramo organsku hranu, to znači da ćemo unositi u svoje telo manje nekih toksičnih elemenata poput pesticida, zato što nijednu hranu ne možemo dovoljno i na pravi način oprati. Nadam se da ste uživali u današnjoj epizodi Cegera, da smo vam približili sve lepe i zdrave proizvode sa pijace na Dušanovcu. Vi dođite i posećite ne samo pijacu na Dušanovcu, nego sve gradske pijace. Ja imam naravno Ceger, sad idem da ga iskoristim, a vi nosite Cegere da bi očuvali životnu sredinu. Prijatno!